U stvari, bolje da snimimo, jer bojim se da ćete zaboraviti ovo o čemu smo sad pričali. Evo, ja sam tu izdvojio zadatke, to jest Anja nam je pomogla. Dakle, radimo temu potreban i dovoljan uslov. Evo ukratko o čemu se radi. A povlači B. To je jedna logička rečenica koji se lako čita. Znači, A povlači B iz, ili recimo iz A sledi B. Kad smo već tu, treba da napišemo da se zna ovo. Ako je ovo A, ovo B, A povlači B. Kada je on danas se neko još priključio? Nije, to je to. A, gledaj, ovako pisat ćemo tačno kao 1, netačno kao 0, jednostavnije mi. 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 0, povlači je 1, 0, 1, 1. E, kad smo već tu, treba će nam još nekoliko ovih funkcija kasnije. A ekvivalentno B. To je 1, 0, 0, 1. Imamo A i B. To je I. To je 1, 0, 0, 0. I napomenut ćemo još A ili B. Profesore, mi ne vidimo gde pišete. E, da, da, bravo. Što ne kažeš odmah, brate. Pa pisali smo poruke, ali... Dobro, to je moja greška. Evo, sad ćemo to da... Evo, ponovit ćemo to par sekundi. Dobro si mi rekao. Sad vidite, je li tako? Jel vidite sada? Vidimo. Dobro, da ponovim, pošto sam ja ovo... Nisam šerao screen, bravo. A povlači B. Ili iz A sledi B, i evo to su logičke funkcije, 1, znači, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 1, to je povlači, ekvivalentno, znači jednako, prekriču, jednako, A i B, moraju oba uslova da budu ispunjeno, A ili B, barem jedan uslov da bude ispunjeno, e. Na to ćemo povremeno da se vraćamo. Inače, u ovoj priči A je dovoljan, to je sad ono što se od vas očekuje, dovoljan uslov, ajde da napišemo uslov, za B. Znači, A je dovoljan, počinjem i objasniti zašto je logično. A, B je potreban za A. Znači, kad ovako piše, to se može tumačiti na dva načina, kao dve tačne rečenice. Ovo je dovoljan za ovoga, ako važi ovo, a ovo je potreban ili neko kaže neophodan. Idemo ćemo na jednom primjeru skupova, pošto će nam i to trebati. Ako je A podskup B, A, znate već to, podskup. Inače, na neki način je isto A povlači B i bolje reći, ajde, ako hoćete baš da budemo precizni, ako je X iz kupa A, sledi da je x iz kupa b. I to sledi baš ovo ovde. Evo, neko nam se sad tu pridružio. Aha. Anja. Vidjet ćemo, Anja, ti si malo sad zakasnila. Ponovit ćemo u jednom trenutku ovo. Gledaj, x pripada a, to je u stvari definicija za A podskup B.
Znači, x pripada a, sledi x pripada b, znači a podsku b. Evo zašto je tako. A, x pripada a. Pazi, ne bi sad da vam previše, da ne odemo u pogrešnom smeru, nego samo ovo potreban i dovoljan. Da vam objasnim zašto je a dovoljan uslov za b. Jer ako je x iz a, onda je sigurno u b. Ali, da bi neki x bio u b, čak i ne mora da bude. Znači, da bi nešto pripadalo b, ne mora da bude u a. U tom smislu, a nije neophodan za b. Aj, sad to nije bitno. Znači, x pripada a, i to je dovoljan uslov da je i x iz b. E, sa druge strane, zašto se kaže da je b potreban za a? Jer gledaj, ako neko x nije u b, 100% nije u a. Znači, da bi x bio, x iz b, da bi bio u a, potrebno je da bude u b. Ali to potrebno nekad nije dovoljno. Jer veš, ovaj x je takođe iz b, pa je samim tim u a. Ali ovaj x je u b, ali nije u a ovaj x nije u b, pa 100% nije u a. Vi ne morate sad u ovom trenutku da to sve razumete, ali da znate da je to iz te priče. Ali, kažem, većinu zadataka ćemo da rešavamo A sledi B, A je dovoljan za B, odnosno B je potreban ili neophodan, mislim da oni kažu potreban za A. Ako važi u oba smera, e onda je to ekvivalencija i onda je to potreban i dovoljan. Znači, kad kažu da li je A dovoljan, potreban, potreban i dovoljan, i ni jedno ni drugo, e sad ako je potreban i dovoljan, onda važi ekvivalencija. Inače, ekvivalencija vam je A povlači B, ili, ne, neće biti ili, lažem, čekaj, i B povlači A. Aj, to i ne morate da znate, ali kad dokazujemo da je, recimo, nešto neophodan i dovoljan uslov, to je potreban i dovoljan, mi ispitamo ovo. E sad, ima, vidjet ćemo kroz primere. Ako je tautologija, kako bi se to reklo, Ivana, malo si sad okasnila, mi smo već neku priču ispričali, ponovit ćemo na kraju samo sažeto da bi mogla da radi zadatke, trenutno radimo tutorial. Te, brate. Aha, jeca. Dobro, jeca, tu si. Mi smo već odmakli malo. E sad, samo da kažemo ovo. Kad dokazujemo da je nešto neophodan i dovoljan uslov, mi treba da dokažemo da A povlači B, ali takođe dokažemo da i B povlači A. Jer nije dovoljno da nešto bude samo dovoljan uslov. Možda je čak i neophodan, to jest možda i obrnuto. Jer onda nećemo dobro da zaokružimo. Znači, bez obzira ako dokažemo da važi ovo, zadatak nije gotov, jer moguće da važi i u suprotnom smeru. Sad to je ono tautologija, morat ćemo da vidimo. Ajmo možda za početak da uradimo baš jedan primer sa logičkim funkcijama, a kasnije ćemo kroz ove skupove. Gde je ono sad što si ti meni poslao? Idemo. Evo, recimo, kaže ovako. A, ne, ovo ćemo kao drugi, pošto je potreban i dovoljan, potreban i dovoljan. Evo, ajde, samo ovo dovoljan. Kaže, ako su P i Q proizvoljni iskazi, P i Q, šta je za Q? Aha, ima tu još par nekih sitnica koje treba se zna. Mislim, poželjno se zna. P i Q za Q ili P. No, tako rekoše.
Znači, šta je ovaj uslov za ovaj? Ovdje je bitno ko za koga, jer kad bi pitali šta je ovaj drugi za ovaj prvi, onda bi se promenilo, ne bi bilo isto. Mora se zna ko je sa leve strane, ko je sa desne. Ja predlažem da uvek ispitujemo ovu stranu, pa onda da ispitujemo ovu stranu i vidjet ćemo šta od toga važi. E, u tom smislu moramo da napravimo tablicu. Znači, gledaj, uvek krećeš sa P, Q, 1, 1, to 1 je T, 0 je ne T, to ovi što su se kasnije uključili, ovi što su se kasnije uključili, ovdje vam je rečeno na početku tablica ovih istinitostih vrednosti. Znači, mi imamo P i Q, i P i Q smo rekli, to je ovo I, 1, 0, 0, 0, i P ili Q. E, gledaj, što je fora. Pošto je jednom zadatku to bilo bitno. Za ovo se zove I ili konjukcija, a za to važi komutativnost. To možda bude zanimljivo. Znači, ove dve stvari su iste. Svaka ova tvrdnja se može dokazati preko tablica. Znači, ekvivalencija je komutativna, konjukcija, ovo se zove disjunkcija. Disjunkcija, a ove tri su komutativne, znači mogu da menjuju mesta, ova nije komutativna, tako da tu ne možemo. P ili Q. Ovdje je originalno u zadatku rečeno Q ili P, ali ja sam ga odmah pretvorio u P ili Q, pošto smo sad rekli da je to ekvivalentno. Sad smo malo pre rekli. Evo, nismo napisali, znači P ili Q je isto što i Q ili P. Ovo je 1, 1, 1, 0. E sad, pošto rekli smo da ispitujemo šta je ovaj uslov za ovaj, moramo da napravimo ovako. Hoćemo, kažemo, leva strana, ovo desna, leva povlači desnu. E sad, gledaj, povlači je uvek tačno, to nemoj da sad da pričamo oko toga, uvek je tačno, osim tačno povlači netačno. To može čak da se lepo objasni, ali bojim se da mi je sad uzelo previše vremena. Znači, P povlači Q je netačno samo kad tačno povlači netačno. Da li imamo ovdje takvu situaciju? Nema. Ovdje je tačno povlači tačno i kad god je prvi netačno, ovo je tačno na osnovu tablice. Znači, ne ulazimo u logiku stvari. Znači, za sad imamo da je leva strana dovoljna, jer smo rekli A povlači B, A je dovoljan za B. Znači, dokazali smo da je leva je dovoljno za desno. Međutim, kažem, pošto vidjeli ste da ima pitanja i jedno i drugo, moramo da vidimo da nije slučajno ovaj ovdje. Jer ako je i potreban i dovoljan, ne smemo da zaokružimo samo A. Zato ćemo da probamo D povlači L. Pazi, možda bi neko raspisao prvo da napiše D pa L, ali da gledamo na traške, to mislim da je jednostavnije. Gledaj, 1 povlači 1 je 1, 1 povlači 0, eto je 0. I ovdje 1 povlači 0 je 0 i sad nismo to malo prerekli, gledaj, kad dobiješ sve ovo tačno, to se zove tautologija. E, nama je, da bi dokazali neku formulu, treba da bude tautologija. Ovo je, recimo, nije tautologija, prema tome nije tačno da D povlači levo. Prema tome, važi samo jedan smer i možemo da kažemo da je ova formula, to je da je A samo dovoljan za B, kao što ja mislim ovdje izokruženo, znači samo, još ovdje kažu dovoljan, i to samo dovoljan, jer ako je neki uslov potreban i dovoljan, nije pogrešno reći da je dovoljan, ali samo dovoljan nije. Ne znam da ste to razumeli. E sad, gledaj, to je bio jedan. Ovaj ti lak.
ovo P i Q, a posto ćemo da vidimo i ovaj ovdje. Ovdje ima svašta, čekaj da vidimo. Da se vratimo na ovo. Kaže, P i Q su proizvoljni iskazi. Tada je P i Q, šta je tada P, Q u slovu Q, P? Gledaj, ovdje ne treba nikakva matematika, pošto sam rekao da važi da je P, Q ekvivalentno Q i P. Znači, pošto važi ekvivalencija, a inače to se može opet lako na osnovu tablice pokazati, ali to je sad besmisleno da radimo, jer kod konjukcije i disjunkcije svejedno je koje sa leve, koje sa desne strane, samo se gleda da li je tačno i tačno, ili tačno ili tačno i tako to. Prema tome, ovo je P je potreban i dovoljan. Dovoljan za Q. Eto, sad, ako imate neko pitanje, pitajte ili jednostavno recite neku svoju, što kaže, utisak, je li ovo ok ili nije ok. Još ćemo da radimo zadatke iz ovoga. Ali ako nema ovdje pitanja daljnjih, idemo novi primjer. Lepe primjere ste mi spremili. Ja imam još dosta takih primjera. To su zadaci sa prvog kolokvijuma. Znači, ko se upiše na ekonomski, na prvom kolokvijumu, koji je bukvalno dan, dva, ili isti prvi dan na upisu, ne na upisu, nego na početku fakulteta se praktično radi gradivo za prijemni. Nekad se ovako, nekad onako to tretira. Nekad je maltene bio uslovni za izlazak na ispit, a sad mislim da nije. Pogledajmo sljedeći primjer. Ali ne ovo sa ovim lambda, nego još ovih logičkih funkcija. Da vidimo, ajde, aha, gledaj, ovdje je ista situacija, samo je za ili P ili Q, za Q ili P. Pošto smo rekli da je P ili Q ekvivalentno Q ili P, onda je potreban i dovoljan. A ovdje sad nešto drugačije. Ne, ovdje smo već rekli, ja mislim da je to bio jedan od prvih zadataka. Da provarimo. Da, tada je uslov P, uslov P ili Q, dobro. Ne, ovaj nismo radili, nego ne znam kako ti sad ovo, nešto mi na opačke to vrti. Aha, mi smo radili ovo, jer smo radili ovaj P i Q za P ili Q, taj smo radili, je li tako? Da, P i Q za izdjevala P ili Q. Taj smo radili. Što imamo ovdje? To ćemo posle. Ovo smo radili. Ovo ne. Ovo ćemo sada. I ovo smo radili. Ajmo sad ovaj kao malo lakše isto. Tada je P za P ili Q. Znači, P za P ili Q. Ovo je A, naše, ovo je B. Znači, uvijek provjeramo da li je ovo, ili ovo, ili obe stvari. Dobro, nadam se da sam ovdje dobro rekao. Zaboravio sam sad ovdje, ali ne, veze, imat ćemo još primjera da se ne biste zbunjivali. Znači, moramo napraviti tablicu, imamo ovako. P, Q za početak, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 0. E sad, P već imamo, to nećemo ponovno pišemo, nego ovdje ćemo napišemo P ili Q.
To smo rekli, jedan, ovo mora se zna, ova tablica. I sad, ovaj je leva strana, ovaj je desna strana. Leva povlači desnu. E, vidiš? 1 povlači 1 je 1, 1 povlači 1 je 1, 0 povlači 1 je 1 i 0 povlači 0 je 1. Viš, ovo je tautologija. Prema tome, levost P je dovoljan za P ili Q. A sad ćemo da vidimo da li je I potreban. Da bi dokazali da je leva strana I potreban, onda će da bude I potreban I dovoljan, treba da proverimo da li desna strana povlači levu stranu. Jedan, e, vidiš, nije zbog ovoga. Ovde ti je nula. Pošto je ovo, to su kečevi. Pošto ovo nije tautologija. Znači, ne važi da je P potreban za P ili Q. Tako da ostaje da je samo P dovoljan za P ili Q. Tako ja mislim da su oni napisali. Znači, samo dovoljan. A ovde možete da se ispalite, da izbrljate ko je sad potreban, ko je dovoljan. Onda uslov P povlači, ovo vam je povlači, za ne P, više ovo ne, nisam rekao šta je, ali jasno vam je, pretpostavljam. To je takozvani unarni negacija. Znači, ako je 1 bude 0, ako je 0 bude 1, kako ste rekli, P povlači Q, za ne P, e već sam se zaboravio, aha, P pa ne P ili Q. Ja mislim da je to bravo. Ne da mislim, nego da se osobina koristi kasnije. Na fonu ima jedan predmet koji se zove DMS, diskretne matematičke strukture. Tu bi mogli ovo da vam zatreba. Znači, ovaj uslov za ovaj uslov. Vidjet ćemo u stvari da je to ekvivalencija. To ćemo u stvari dokazati. Mada ta osobina ima svoje ime, ne znam ja sad tačno kako se zove. Ali dokazat ćemo, znači, pomoću tablice, da je ovde važi ovo. P, Q, P povlači Q i ovo ovde. Znači, P, Q. 1, 0, 1, 0. 1, 0, 1, 1. A gled, treba nam sada I ne P. Ne P nam treba zbog ovoga. Ne P je 0, 0, 1, 1. A ne P ili Q? Nije bitno, pošto važi komutativnost, kad je ili, sve je tačno, osim kad su oba netačne. Da vidimo, da li ovdje imamo, viš, tačno je netačno, tačno, e, viš, netačno ili netačno je netačno. Pa nije bitno, ovo je tačno i ovo je tačno. Mi treba se da utvrdimo da li ovaj povlači ovoga, a posle da li ovaj povlači ovoga. Aj, ovo je leva, ovo je desna strana. Da li leva povlači desnu? Leva, da idemo, gledamo ovu kolonu i ovu kolonu, znači samo 1 povlači 0 je 0, sve ostalo je 1, 1 povlači 1 je 1, 0 povlači 0 je 1, 1, 1. Ajmo sad da gledamo, desna povlači levu. 1 povlači 1, 0 povlači 0, 1 povlači 1, 1 povlači 1, sve kečevi. Dakle, ovde važi u oba smera, znači to je ekvivalencija, a ekvivalencija znači da je P potreban I dovoljan za Q, a takođe je Q potreban I dovoljan za P. Kod ekvivalencije važi simetrija, kod ovoga potreban I dovoljan ne važi. Dakle, ovo su bili zadaci logički. Sad, ovde je bilo I nešto malo skupovnih. Koliko sam ja vidio, ovo vam je prost zadatak. Gledajte, uslov lambda jednako 3 je ovom uslovu, da vidimo šta. Gledajte, mi smo rekli da je ako A podskup B, onda je A je dovoljan.
za B. Jer ovdje se A je lambda jednako 3. A ovdje treba nađemo lambda 1 i 2. Kako beše? Lambda kvadrat minus lambda minus 12, lambda 1, 2 je 1 plus minus 1 plus 702. Jedno je četvorka, a drugo je minus trojka. Veš, imamo skup trojka i imamo skup četvorka i minus trojka. E sad, da li je ovaj podskup ovoga? Nije. Da li je ovaj podskup ovoga? Nije. Zato je ni potreban, ni dovoljan. Da je ovaj bio podskup od ovoga, onda bi ovaj bio dovoljan za ovo. A da je ovaj bio podskup ovoga, ovaj bi bio dovoljan za ovoga, odnosno ovaj bi bio potreban za ovoga. To vam je cela mudrost. E sad gledaj, ovdje imamo još nekih primjera. Ajde sad ovo neka skupona x. Aha. Vidi, ovo bi se moglo raditi, sad ćemo imamo uslov x podskup a i x podskup a presek a unija b. A ja ću odmah da vam kažem. U stvari ne bi smio napad, bolje da ja nisam vidio rješenje, ali samo da vidi čiča, izvinjavam se. Intuitivno bi rekao da je ovaj podskup ovoga, znači ovo je potreban za ovoga, ali ne mogu da se kladim, najbolje da mi to u stvari i proverimo. Gledaj, sad bi ovdje trebalo znati malo i neke stvari. Vidim, mi to možemo i na neki način metodom eliminacije da nacrtamo neka dva skupa. Evo, na primjer, ovo je skup A i ovo je skup B. Znači, evo neka dva skupa u opštem slučaju. Znači, imamo ovaj skup. E sad, A unija B je sve ovo. A A presek, a, vidiš, ja sam pogrešio. Nisam ja dobro rekao malo pre. Intuitivno me je prevarilo. Ali evo, sad ćemo na ovaj način da dođemo do tačnog rezultata. A unija B je sve ovo, a A presek sve ovo je u stvari samo A. Tako da, ovaj, prema ovoj slici, kako sam ja sad nacrtao, da, tako će biti kako god nacrtao, ovo je u stvari skup A. E pa, x pripada A, x pripada A je ovaj ekvivalencija. Zato je potreban i dovoljan. Znači, ovdje je definitivno potreban i dovoljan, kao što vidimo. Kako bi to moglo da se radi? Sad ide ono, ako je presek, pišemo ono, x pripada A i x pripada B, ako je unija, x pripada A ili x pripada B. Kako bi, mi bi trebalo da okažemo, da pokažemo, a sad to je, čini mi se, malo i sad nepotrebna komplikacija. Pa možda razmišljam da to uopšte ne radimo tako. Inače, sa jedne strane imamo x pripada A, to je jedan uslov. A ovo bi rekli x pripada A i x pripada A unija B, ovdje ćemo stavimo zagradu. A ovo ćemo da napišemo x pripada A ili x pripada B. Jer ako x pripada A, označimo sa P, a x pripada B sa Q, mi praktično treba da pokažemo da li uslov, to je kakav je, šta je uslov P
za P i, kako sam se prevario, moram prenati, baš sam se ispalio. Znači, lako se može dokazati, ali evo i da dokažemo da je ovo tautologija. P, Q, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 0. E sad imamo P ili Q. P ili Q je 1, 1, 1, 0. E sad, P, I. Znači, I je tačno samo kad je 1 i 1. Znači, P, I, P ili Q. Posmatramo ove dve kolone. 1, a i ovdje imamo keca. 1, da vidimo, ovdje imamo 1, 1, a ovdje je 0 i ovdje je 0. E sad, mi treba da vidimo da li je ovo povlači ovo. Znači, da li je tačno da P povlači sve ovo. Vidiš, 1 povlači 1 je 1, 1 povlači 1 je 1, 0 povlači 0 je 0, i 0 povlači 0 je 0. Očigledno, pazi, viš to smo mogli odmah da primetimo, da P 1, 1, 0, 0 je ekvivalentno sa ovim 1, 1, 0, 0. Tako da ne bi ni morali sad da pokazujemo da važi i u suprotnu smeru, jer opet ćemo dobiti, e što, lupio sam ovdje, pričam jedno, radim drugo. Znači, ovdje je sve tačno. 0 povlači 0 je 1, 0 povlači 0 je 1. Dakle, ovo je tautologija. Izvinjavam se. Da, i kad bi radili i ovo, ispalo bi i da je tu 1, 1, 1, 1. Prema tome, P je potreban i dovoljan za ovoga. Dakle, a da smo crtili skupove, mogli smo da ustanovimo da je u stvari A presek, A unija B, u stvari skup A. Ja sam se istripao da je podskup, zato sam rekao ono što sam rekao na početku. Ali to nije dobro, jer postoji mogućnosti da, na primjer, drugačije su skupovi napravljeni, da ovo važi recimo u jednom slučaju, a ne važi u svakom. Ovo je najsigurnije, ali ovo je realno brže. I po svojoj prilici lako može se shvatiti da je ovo u stvari sam skup A. Dobro, to smo vidjeli. E sad, da smo mi to sve sad odradili? Ne, ostalo još ono sa onim pravama. Ovo smo sad radili, čini mi se. A presek, a on je B, da. A, aj sad da vidimo, evo isto to, isto kaže A presek A, inače gledaj, A presek A, to je A. Znači, ova leva strana kao da ti kaže A. A sad, A unija, A presek B. Ajde, ovo što je A unija, na opšte nekom. A unija, A presek B. Znači, ovo unija, ovo je u stvari opet A. Znači, u ovom našem slučaju, ako smo ovako nacrtali skupove, vidimo da je ova desna strana također A i zato je potreban i dovoljan. E, ovo sam teo. Gledaj, x jednako apsolutno x, a više ovdje nešto drugo, jednako apsolutno y, tada je x jednako y. Potrebno se pitanje, uslov leva, da li važi ovo ili važi ovo. Ovo možemo čak i na osnovu nekih primjera. A sad počet sam se setio. E gledaj, y jednako x, to vam je ova prava. Znači, skup tačaka u ravni ovaj. A ovo se može napraviti kao y je plus minus x. Jer tako to sad ispadne.
Ovo je y jednako x je ova prava, y jednako minus x je ova prava. Pošto je ovaj skup tačaka nadskup za ovaj skup tačaka, onda je ovaj uslov potreban, znači nije sad dovoljan, nego on je potreban za ovaj uslov. Jer kad je nešto nadskup, onda je taj potreban, a kad je podskup, onda je dovoljan. Eto, to smo pričali od početka. I to je otprilike to. E sad, ja hoću da vidim da li mogu na brzaka da nađem još neki primer, a vi smišljate pitanja. Da vidim samo za ekonomski fakultet. Ja imam sav taj materijal. Klipovi, svi fakulteti. Ekof. Prvi kolokvijum 2016. To su tekstovi zadataka. Evo da vidimo, a ne, ovo su bogami klipovi. Nego da vidimo gde su tekstovi zadataka. Ovo su isto. Ispit, rokovi PDF, sad imam šta je to. Sad piše, kolokvijum, ovo su rešenja. Aha. A ovo su valjda godine, 14. godina, da imam sve grupe, kaže. A moguće da to nije prvi kolokvijum, to je, može biti i drugi kolokvijum, sad da provarimo. Vidiš, ovde nema to koje kome. Onda sam ja pogrešio, to je ili drugi kolokvij. Sad imamo, da nađemo drugi kolokvij. A evo neki, nekakav drugi kolokvij. Ne. Biće da je to ipak prvi kolokvij, samo nije bilo 14. godine. Ajde imamo ovo što kaže. A ne, šta je ovo, nema pojma, ovo je drugi kolokvijum, da vidimo 15. godina. Kao da nema ovde. Ajmo dalje, da vidimo prvi kolokvijum, ovo je neki probni. Svašta. Ja sam mislio da imam to. Dobro, ne mogu sad da ga tražim. Evo što ima ovde, a ovo neki sad... imam ja ovde klipova, mogu da pokušam da ovaj prvi kolokvijum sve grupe. Ovde su klipovi, pa bi možda mogu iz tih klipova da... Znači, treća godina, kaže ovako. Aha, viš ovaj... Evo temu. Vidiš, ovde su ti... Ajde da vidimo da li... X minus... Da li ima ovo koje kome šta? Minus 2... 2 je 1... Smo apsolutno... Aha, to je ovaj 11. zadatak, na primjer.
dovoljan za formu. Evo, tu ja pričam neku priču. Znači, A presek B, a drugi skup je A. Očigledno da je A presek B. Da, ostaje da praktično nađem tekstove zadataka iz 16. godine. I sad, prvi kolokvijum, drugi kolokvijum. Šta smo rekli, 16. godina, da li ovde ima ovo januar, februar, 15. E, majko mu njegov. Vratno bi se moglo to naći, ili da ja iščupam iz ovih klipova, to me malo sad i mrazi. 14. 15. Pokušat ću da nađem, ili vi nađite negde na sajtu, znači prvi kolokvijum 16. 17. 18. tamo imamo potreban dovoljan i te stvarčice. Dobro, recite mi komentar vaš, jeste nešto skapirali, kakva je situacija, ajde slobodno, pitajte šta imate, ako imate nešto da pitate. Čekaj, ovdje neko nam je nešto kucko. Aha. Aha. Pa dobro, moja greška je bila. Ajde, ovi kojima treba to, recite mi, je li jasno bilo ili nije bilo jasno? To jest, recite mi ako nije bilo jasno. Pa ajde, daj slike da imam šta. Da kaže za pripremu prijemnog, ajde da vidimo. Pošalji mi negde, možeš čak na Messengeru inbox. E, nemojte više da mi kuckate, pričajte, brate, ne mogu, nervira me ovo. Koristim Meet za kuckanje, onda idemo na YouTube, to je bez veze. Da, bit će sačuvao, to je snimao ga, sačuvano je i... A gde možemo da nađemo još neke zadatke za vežbanje, pošto u ovoj zbirci nema toliko? Pa evo, sad je rekla Teodora da će da slika. Aha, pa mislim, može negde na Facebooku, tako nešto, ne znam. Ili da vi pogledate nama, ne znam. Pa kažem ti, ja sam imao još ovih testova, ali ne znam gde su mi se sad izgubili. Pokušavam da nađem, možda ispiti, ali evo kaže Teodora, ako sam dobro razumeo, da će da potraži sad pa da slika. Da, pa može, mislim, svakako znači šta god. Mislim, meni ovo danas je jasno, sad ne znam ostalima kako šta. Ne, naravno, ali ja pokušavam da skapiram gde mi je 16. godina koji ovde nema sad. Ali šta je ovo? Zadaci i rešenje. Ali ovo je treći kolokvijum. Drugi kolokvijum. Probni, prvi kolokvijum i drugi kolokvijum. Teodora, nađe li ga? A, evo, Teodora nam je našla nešto. Sad ćemo da vidimo šta imaš ti tu. Ajmo random, što bi rekle babe. A, bravo. Evo, kaže ovako, ako je x, y, z, onda x manje u y je za x kvadrat... A, viš, ovo je zanimljiv primjer. X manje y za x kvadrat manje od y kvadrat.
Ja sad ćete vidjeti na različite načine kako se ovo može raditi. Vidiš, ovo je praktično y veći od x, a ja prvo nacrtam y jednako x. Y jednako x, to je jedan od načina, posljedno imam neke druge. Y jednako x je ovo, a y veće je iznad, a y manje je ispod. Znači, ovo je skup tačaka u ravni za koje važi y veće od x, odnosno x manje od y. E sad, x kvadrat, e gledaj sad, ovo će vama da bude problem kako nacrtati ovo. Evo, da se ja ne bi pravio pameti, ja ću prvo da vam nacrtam u desmosu, da čisto dobijemo i rezultat. Vidjet ćete da ovdje može da se iskoristi dobro. Evo, x manje od y, što je ono što smo malo pre rekli. X kvadrat manje od y kvadrat. A počnemo da vidimo kako vi možete doći do toga. Znači, ovo je skup b, a ovo je skup a. Pa, očigledno da niti je a podskup b, niti je b podskup a. Tako da ovdje ni dovoljan, ni potreban. E sad, kako ćete vi da to provalite, a bez da crtate? Jer nekad ti skupovi mogu da budu kompleksni. Pa najbolje nalaženjem kontra primjera. Recimo da dokažemo da ovaj skup nije podskup ovog skupa, a posle da dokažemo da ovaj skup nije podskup ovog skupa. Jer onda smo dokazali ni. Naprimjer, tačka, evo, minus 5, 0, ovo je malo teži primjer, minus 5, 0, vidiš, a ovdje smo imali otprilike ovako. E, inače, znate, sad mi je palo na pamet, kako bi bilo zgodno nacrtati ovo? Ako znate da nacrtate ovo, a to vam je u stvari y je plus minus x. Opet, y je plus minus x. Slično kao onih apsolutnim vrednostima. Znači, dobili ste dve prave, zato što oni ne pripadaju u tom skupu. Sad imate četiri oblasti. Za davanjem nekih tačaka, vi vidite praktično koje su oblasti. E, recimo, tačka 0,1. Da li za 0,1 važi ovo? 0 kvadrat, znači vidiš važi. Tako da, ovaj pripada, ceo ovaj, jer mi smo po jednog reprezenta uzeli, recimo 0 minus 1, po istom principu lako se dobije da pripada. Ali 1 0, da li je 1 na kvadrat manji od 0 kvadrat? Nije, vidiš, ovaj ne pripada i ovaj ne pripada. I sad, očigledno da sa slike gledajući, ovo nije podskup ovoga, niti je ovaj podskup ovoga. Da bi to dokazali, kažem, dovoljno je da vi... Zašto ovaj nije podskup ovoga? Zato što izaberimo neku tačku, na primjer, minus 1, 0. Minus 1, 0 pripada ovom skupu, a lako se dobija da ne pripada ovom skupu. E sad, dokažemo da ne važi obrnuto. Znači da ovaj nije podskup ovoga. Naprimjer, uzimaš nekoga, naprimjer, 0 minus 1.
Za njega važi ovaj uslov, ali za njega ne važi ovaj uslov. Tako da ovaj nije podskup ovoga. Bilo bi idealno da vi nacrtate i da konstatujete da niti je A podskup B, niti je B podskup A. Malo teži primer priznajem. Ajde, on što kaže dalje. Ali ovde nemaš. Nemaš to. Nisi mi to dala. Aha. Apsolutno, evo, ovde imamo sličnu situaciju. Apsolutno x veće od apsolutno y. Za x veće od y. Ajmo sad da pokušamo bez crtanja da ustanovimo da li neko podskup nekom. Očigledno je da ovde takođe neće biti, ovde će biti ni, jer gledaj, ovaj uslov je ekvivalentan onom malopređašnjim. Znači, ovo nije loše znati, da su ova dva uslova ekvivalentna. A malo pre smo objasnili i evo sad bi recimo isto mogli da pokažemo da postoje tačke odavde kojih nema ovde i postoje tačke odavde kojih nema ovde. No, da ne bismo gubili vremena previše, opet ćemo da desmos upregnemo. Evo, baš ćete da vidite. Znači, jedan uslov je x manje od y, to je ovaj zeleni. A drugi uslov je apsolutno x manje od apsolutno y. Kao što vidite, to mu na neki način dođe bukvalno kao onaj zadatak od malo pre. Da, je, ovo je bukvalno isti zadatak. Da, njega smo praktično već odradili. Da, tamo, samo što je tamo pisalo u ovoj formi, a ovdje je pisalo u ovoj formi. Da vidimo što imamo dalje. Pa to ti je otprilike, ako nađem ja još, vikaću, ali ovdje sad više nema. Aha. Za projevne skupove A i B. Uslov A unija B jednako B. A ne, ovo ti nije to, ovo je nešto drugo. Nije ti to neophodno ni dovoljno. Tako da, to nije to. Ne bi sad da mešamo. Ajde sad opet, da li ima neki komentar vezano za ovo što smo sad pokazali. Znači, bukvalno imamo načine da preko skupova gledamo i po tautologijama da ga gledamo. A vi, ako možete još da izvučete nekih zadataka, dobro bi bilo. Kažem, ja bih mogao sad da krenem klip po klip da gledam. E, gledaj, ovdje ima Boga Oca nekih klipova, iskreno rečeno to me malo i mrzi. Jedno da dam nekom od vas, pa da vi to gledate. Kako beše, to je bio 11. primer. Da, ovdje je bilo u fazonu, prvo objašnjenje, ne znam koji je bio zadatak. Ne, ja mislim da je... Da kaže Sara. A, ovo je nešto drugo. Dobro. Čekaj samo da vidimo na dakle ja čitam te zadatke, to je ono što me sad zanima. 4 Ovima kažeš skupo. A i B su proizvodni skupovi. Onda je uslov x pripada preseku, za uslov x pripada A.
Pa evo mogu da screenshotnem. Evo, ko je dragovoljac? Teodore dragovoljac. Evo ti ovaj jedan tekst. Pa vi to posle delite. Nego da vidimo samo šta recimo ima on u drugoj grupi. Pretpostavljam da je to opet negde na kraju. Dakle, aha, evo ga. Ispitali u kom odnosu su P povlači Q. Aha, evo kako kaže ovde. Tačno, netačno. Viš, ovde sam ja objašnjavao sve to. Ajde, samo kratak tutorial da kažemo. Napravo malu tautologiju. E, jebem ti mater. Ajde, Teodora, evo ti još jedan. Ta utlov P povlači u Q za utlov P. Evo, to ti je recimo drugi primer. Aha, sad ti našlo još nešto. Zajde da vidimo. Aha, bravo. X manje od 4 za uslov ovaj, bravo. E, vidiš, to je zanimljivo. Ovo je čak lako da nacrtati. E, vidiš te fore, a ovo ti je pravo zadatak. Rešit ću ovu nejednačinu. Rešenja su 3 i 4, to prazni krugovi. A vidite prevare. I ovde ti je x manje od 4, ovaj drugi skup. Vidiš, imaš skup A i skup B. A manje od 0, izvinjavam se, manje od 0, to je ovo stranje. A, pa sad jasno. E, ali, čekaj, trebalo sam ovo gore da nastavim. Ne, ajde ovako ću ono nastavim. Imamo x manje od 4. To je leva strana. I praktično ovo znači da li je ovaj podskup ovome nije, da li je ovaj podskup ovome jeste. Dakle, leva strana je potreban. Potreban za desnu stranu. Eto, morate vrlo pažljivo, jer viš, ja sam se malo zamislio, ako bi razmišljali logički, 90% bi, to je pola-pola bi tačno i pogrešno. Najbolje samo znači gledaš ko je podskup, pošto je, ali ne možeš ti sad da kažeš, aha, ovaj je podskup ovome, pa je ovaj dovoljan. Jeste on dovoljan, ali ne pitaju oni ovaj za ovoga, nego pitaju ovaj za ovoga. Ako je ovaj za ovoga, onda je potreban. Eto, vidiš, šta je još jedan zanimljiv primer. I šta imamo ovde? Kaže, ako su P i Q proizvodni iskazi, P ili Q za P. P... Da je P ili Q, to ti je praktično unija. P unija Q za P. Znači, viš, ovo je nadskup, prema tome ovo će biti potreban za ovo. A to možete normalno i preko tablica da dokažete. Jer P ili Q nadskup, onaj koji je nadskup, je potreban za ono koje je podskup. Eto, ja mislim da smo baš obuhvatili dosta slučajeva. Evo, sad ćemo da vidimo kada ovo počinje da se ponavlja. I ovo je 0,0. A, ali sad imaš P. Za Q povlači P. P za Q povlači P. Evo.
vežbajte se toga. P za kup poveću P. I tako dalje. Ali već sad počinju da se malo ponavljaju. Znači imamo tu logiku. Ali da me ubijete, ne znam gde je... Da, pa znam dovoljno. Aha, malo pre bilo P, po, P i Q povlači P. Ovo, P je potrebno. A ovdje ti je sad obrnuto. P i P povlači Q. 1, 1, 0, 0. 1, 0, 1, 0. P za... Sad su to više modifikacije na temu. E, ja, samo malo. Unija Q. Ako bi P ili Q... P ili Q za P, to ste videli. P ili Q za P. Pa onda, na primjer, da ja sam da li ima nešto radi. Jedan, znači, nadskup od O. P za P i Q. Znači, možete na različite načine da ustanovite. Pa na kvadrat. Vidite, aha, x jednako y, za x kvadrat jednako y kvadrat. Evo vidiš, to smo objasnili. Lakše je kad je jednako. Ovo, ovo je nešto. Aha. Čekaj da vidimo šta je sad ovo, neko čudo. X jednako 2y za ovo... A bre, ovo je bleja. Sad, nacrtaš... Ovo je lako. Ovo je najbolje da se uradi slika grafika. Znači, i, x jednako 2y i ovo drugo. Ali ovo kad se sredi... šta ćemo dobiti? Dobit ćemo ovako. Trojke se fiknu. Minus 4x je minus 8y. Kad se podeli sa minus 4, dobit ćeš x je... Vidiš, ovo su dve iste stvari. X jednako y, 2y, x je 2y. Znači, potreban i dovoljan. Ništa. Y, aha, gledaj što je fora. A, sve dobro, treba da se, ne, to je već isti djel, samo se reši, svede se na istu priču i zdravo. Već gube, gube ideju je. Vidi da je y jednako 2x, kapeš fora. Naprimer, x 4, a y 2. Je, vidiš, da. Gledaj. Ne znam sad šta je sve tu ispalo. Da vidimo ovde. Da, opet na istu foru. Oni tako urede i onda počnu da se gube, ovaj... Samo potrebno, bravo, to je tačno. Evo, x kvadrat, ipsilon kvadrat, već vidjeno. Znači, evo, prošli smo... Da x pripada a. I tako dalje. Ništa, to vam je to, deco. Ili imate neko pitanje, ili da ladimo polako? Anja, jesi ti... Port parola, možda kažeš ladimo ili
treba nešto još da se kaže? Ne, ne treba, sve je jasno. E pa dobro, ništa, otprilike to važi. Ja mislim da smo sve što smo mogli da nađemo rekli. Eto, pozdrav svima, da. Pa se čujemo. Doviđenja. Ćao. Doviđenja. Ćao, ćao, ćao svima.